Dame i gospodo, večeras ne pričamo o običnoj pevačici. Ne, večeras pričamo o fenomenu, o ženi koja ima toliko hitova da, kad bi svi krenuli da se pevaju zaredom, cela Eurovizija bi trajala 3 dana duže. Večeras pričamo o Ceci Ražnatović, jedinoj ženi koja može da napuni arenu i poresku upravu u isto vreme. Znate ono, kad kažu diva? U Srbiji to nije titula, to je zanimanje. Pevačica? Ma kakvi? Zvezda? Ma ne, ona je diva. To vam je kao Super Mario, samo što umjesto gljiva skuplja dijamante i aplauze. Ceca je jedina žena kojoj aplauz traje duže od same pesme. Ljudi aplaudiraju, a ona već peva sledeću. Kod nje publika ne zna da li da plače od emocija ili da vadi kredit da kupi još jedno piće u kafani. A karijera? Ljudi, karijera joj traje duže nego brak prosečnog Balkanca. Počela je kad su dinosauri još uvek šetali Sopotom. Kad je Ceca počinjala, Tito je još bio svež u sećanju. Kad je Ceca krenula da peva, pola Balkana nije znalo ni šta znači ovo estrada. Ona je estrada izmislila. I ono što je najsmešnije, svaka njena pesma je hit. Bukvalno svaka. To nije diskografija, to je udžbenik za kafanu. Ako ne znaš bar 3 Cecine pesme na pamet, brate, nisi sa Balkana, nemate. Možeš da imaš pasoš, ličnu kartu, sve. Ali dok ne znaš refren od Kukavice, nisi ovde domaći. Njene pesme su kao porodične kletve, prenose se sa kolena na koleno. Baka pevala, majka pevala, sad i ćerka zna. I niko ne zna kad je posljednji put Cecina pesma bila nova. To je kao Biblija, uvek je tu. A imidž? Ma ljudi, Ceca može da obuče šta god. Haljina, trenerka, pidžama i opet će neko da kaže, vidi je kraljica. Kad ona izađe na binu, reflektori se pale sami od sebe. Struja sama proradi. I svaka slika Cecina na Instagramu, kao naslovnica Vogue, nema filtera? Ma ima, ali to je Cecin filter, posebno za nju pravljen. Kad ona stavi filter, telefon se sam restartuje i kaže, ženo, ovo je previše. Njeni koncerti, to nisu koncerti, to su verski rituali. Ljudi dolaze da pevaju, da plaču, da se krste i da se razvode. U jednom trenutku publika peva Beograd i plače. U drugom, dečko ostavlja devojku jer je ona pogledala u drugog kad je krenuo refren. I uvek tu negde arena, stadion, milionski pregledi, a Ceca stoji, peva i smeška se. Kao da kaže, ljudi, ja ovo radim od kad ste vi nosili pelene. Ona je jedina žena koja ima i fanove i hejtere, ali oboje znaju tekstove. To je moć. Kad hejter u kafani pijan zapeva nagovori, znaš da je Ceca pobedila. I da ne zaboravimo, svaka Cecina pesma ima onu foru da pogodi ravno u srce, ali ne ono romantično srce, nego ono kafansko, gde se nalazi burek, pivo i tuga u 3 ujutru. Kad Ceca pevanje Kukavicu, pola kafane grli telefon i piše bivšima. Kad peva na Beograd, pola Balkana glumi da su gradski momci iako su iz sela sa 300 stanovnika. A kad krene maskarada, svi znaju da se sutra neće sećati ničega. Ceca ima karijeru toliko dugu da su ljudi odrasli uz nju, ostarili uz nju i opet dolaze na koncerte. To je kao da slušaš istu bajku iznova i iznova i nikad ti ne dosadi. I znate šta, Ceca nije samo pevačica, ona je institucija. U Srbiji imaš 3 institucije, crkvu, vojsku i Cecu. I redosled nije bitan. Ljudi, Ceca je kao Netflix, stalno imaš reprizu, ali opet klikneš play. Kad krene da peva Zabranjeni grad, ti znaš da si opet na istom mestu. Kafana, sto, 3 flaše piva i neko kuka pored tebe. A njeni fanovi, posebna priča. To nisu fanovi, to su vojnici. Ako nešto kažeš protiv Cece, ne da će te napasti, nego će ti objasniti celu njenu diskografiju od 1988. do danas. Do detalja. I to kao da polažu ispit iz istorije umetnosti. Ceca je jedina žena kojoj se i oni što je ne vole dive. Kažu, ne volim njene pesme, al brate, kapa dole. To je kao da kažeš, mrzim burek, al priznajem da je ukusan. I znate šta je najluđe? Njene pesme se pevaju i u najluđim trenucima. Svadba, ide Ceca.
Sahrana, veruj mi, neko će ti pustiti cecu da ublaži bol. Rođendan, obavezno ceca. Ma čak i kad se rodi beba, doktorka u porođajnoj sali šapne kukavica, kukavica. I ne zaboravite, ceca ima moć da spaja generacije. Baka, mama i ćerka u kolima svađaju se oko muzike. Ali kad krene ceca, svi pevaju. To nije estrada, to je društveni ugovor. Njena je energija na sceni, ljudi. To nije koncert, to je rat. Ona izađe u štiklama većim od Eiffelove kule i drži mikrofon kao da komanduje vojskom. I svi je prate. Ako ona kaže sad, publika skače. Ako kaže ajmo ruke gore, pola stadiona digne i noge. I svaki put izgleda kao da nije ni umorna. A u stvari, verovatno može da odradi 3 koncerta za redom i da joj frizura ostane ista. To nije kosa, to je nacionalno blago. Znate ono kad se svi hvale koliko imaju pregleda na YouTube-u? Ceca ne mora. Njene pesme imaju toliko pregleda da su i algoritmi zbunjeni. YouTube napiše, ova pesma je objavljena 2007. ali ljudi je i dalje pevaju svake noći. Mora da je bug. A kafane? Bez cece kafana ne postoji. Ako svira muzika uživo, a nema Beograd ili o nagovori, to nije kafana, to je samo skuplja menza. I ono što je posebno, ljudi se lome oko toga da li je ceca najbolja ili nije. Ali niko ne može da porekne da je ona postala simbol Balkana. To je žena koja kad ode da peva u inostranstvo, ambasadori odlože sastanke i kažu ljudi, ceca nastupa, to je važnije od diplomatije. A fanovi znaju sve. Kad ceca izađe na scenu i pogleda levo, oni kažu aha, sad ide kukavica. Kad podigne ruku, ovo je maskarada. Oni predviđaju repertoar bolje nego meteorolozi vreme. I sad zamislite, jednog dana ceca odluči da napravi reality. Ljudi, to bi bio kraj. Zadruga, parovi, sve bi bankrotiralo. Nema šanse da bi iko gledao nešto drugo. A što se tiče njene harizme, ona može da stane, da ništa ne peva, da samo stoji na bini. I publika bi i dalje aplaudirala 15 minuta. To je nivo. I još nešto, ceca ima takav uticaj da čak i kad ne objavi novu pesmu, narod se ponaša kao da jeste. Ljudi pevaju stare pesme kao da su tek izašle. To je kao da 20 godina jedeš isti burek i dalje kažeš, brate, ovo je najbolji burek u životu. Nema Balkanca koji bar jednom nije završio u emotivnom haosu uz cecu. Neko posvađan s devojkom, neko ostavljen, neko srećan, ali svi pevaju isto. To je moć, ljudi. I sad, ajde da zamislimo cecu u nekim drugim ulogama. Na primjer, ceca kao političarka. Zamislite, konferencija za štampu. Dragi građani, od danas svaka sednica Skupštine počinje pesmom Beograd. Ili ceca na Euroviziji. Brate, ne bi bilo takmičenje nego pogreb ostalih zemalja. Niko nema šanse. A internet? Ceca je institucija i tamo. Toliko mimova, toliko šala, ali ironično, svaki mim je reklama. Svaka šala je još jedan dokaz koliko je postala deo kulture. I sve to traje decenijama. Zamislite, decenijama ljudi se rađali, venčavali, razvlačili, stari roditelji odlazili, a ceca pevala. Kao soundtrack za život. I ako jednog dana odluči da se povuče, pa Balkan će morati da proglasi vanredno stanje, jer ne možeš da zamisliš kafanu bez cece, koncert bez cece, slavu bez cece. To je kao da zamisliš slavu bez sarme, besmisleno. Na kraju krajeva, možete da je volite ili da je ne volite, ali jedno je sigurno, bez cece Balkan ne bi bio isti. Ona je pevačica, ikona, institucija, a za nas komičare neiscrpan izvor materijala. Ljudi moji, hvala vam što ste bili deo ovog roasta. Ako ste se nasmejali, ako ste se setili bar jedne pesme dok sam pričao, moja misija je uspela. A vi, znate već, kliknite subscribe da se ne pretvorim u kukavicu.